KFU 2015. Znači, da se kratko vratimo još jednom, kroz program vodosnabdevanja i saradnje sa KFU-om, vodovodu stoji na raspolaganju 3 miliona evra. Od toga 900.000 evra je donacija, a ostalo su takozvani meki krediti sa 3,49% kamate, što smatram jako, jako prihvatljivim uz 3 godine grejs perioda i 10 godina vraćanja ovog kredita. To ne predstavlja finansijsku poteškoću za vodovod, znači apsolutno možemo sve to da servisiramo, a još jednom napominjem, 900.000 evra je donacija. To je itekako dobra pomoć, to su sredstva Evropske unije koje se sada daju i kada se ovaj program završi, neće ih više biti. Znači, svako ko uspe da u nekom trenutku uđe u ove programe ili ima spremne projekte, iskoristit će sredstva, oni koji nisu spremni, jednostavno... Da, ali svako ne može. Pa, nažalost, iskorišćenost tih fondova, znamo čak i u Bugarskoj, je bila veoma niska. Za Srbiju nemam te podatke, ali čini mi se da je opet mnogi nisu spremni. Oni koji su bili spremni jesu u tim programima, dobit će sredstva, rade i, naravno se, imaće uredno vodosnabdevanje. Oni koji nisu spremni, vratno će se svakog leta mučiti kada je u pitanju vodosnabdevanje. Znači, pomenuo sam samo okvir KFE-a. Da. Ono drugo, čime ja nisam zadovoljan, to je dinamika radova. Nažalost, to nije kriva Nemačka razvojna banka, ona obezbeđuje sredstva, više je kriva konsultantska firma koju su angažovali SETEK i tu je bilo mnogo problema. Mene su i svi ostali koji su u programu na kraju na neki način ovlastili, pa moram da priznam da smo napravili nešto što možda i nije popularno. Jednostavno smo otišli u Ministarstvo građevine, koje je zaduženo za čitav ovaj program u ime države Srbije, protestovali i na kraju zatvorili kancelariju SETEK-a u Nišu. Ljudi koji su tamo radili, mislim da su dobili otkaz ili premeštaj. Imamo sada nove ljude i ja se nadam da će sada ovaj program ići mnogo brže. Znači, čini mi se da smo mnogo vremena izgubili i kada me pitate za 2015. godinu, skoro da ništa nije urađeno. Odnosno, vodovod, pošto radi sam, evo, radi se Cerska ulica, ali tu su i Vranje, i Leskovac, Jagodina, Trstenik, Aleksinac, oni ove godine neće ništa uraditi iz ovog programa, što je nedopustivo. Znači, glavna zamjerka na čitav ovaj program je možda nestručnost i loše vođenje projekta od strane konsultanta. 2015. godinu, znači, mi smo proveli ispravljajući greške koje je vodoprivredno preduzeće Ćuprija, koje je dobilo na tenderu posao, dobilo, i mi smo uglavnom dobar deo godine proveli radeći za njima. I tu ste uradili koliko i trenutno radite šta? Znači, sve one ulice koje su bile u toj prvoj fazi, morali smo dobar deo nanovo da uradimo, da ispitamo, da proverimo, da sve što nedostatke koje su imali da ih nanovo uradimo. Mi smo to završili, ispitali, to je sada u redu. Dužina? Pa i ta prva faza, dužina glavnih vodova je negde oko 3000 metara, a priključni 3500. Znači, pominjem i priključne vodove, jer se ne menjaju samo glavni vodovi, nego svi priključni prema kućama, što je još teži posao. Ova druga faza obuhvata 2500 metara ulica. Prva ulica, odnosno ulica koja se radi, je Cerska. Vidjet ćemo da li će nam vreme dozvoliti da i tokom zime radimo, ako hoće, sigurno ćemo raditi. Znači, 2500 metara glavnih vodova, 3000 metara priključnih vodova. To bi trebalo otprilike da budu one ulice gde smo imali najviše problema, najviše kvarova, da smanjimo gubitke u mreži, da ljudi koji tamo žive nemaju više problema. Ja sam prilikom jednog obilaska Cerske ulice, pa sreo sam tamo ljude koji žive, rekli su, pa hvala Bogu da napokon radite ovu ulicu, vaši radnici se ovde svaki dan popravljaju kvarove. Znači, uštedit ćemo muke i sebi i ljudima koji tamo žive. Znam da ste u 2015. godini, nedavno ste nam rekli jednu vest koja se tiče Berilovca. Znam da ste mnogo vremena izgubili oko toga, da je tu bilo dosta problema i da ćemo ipak u 2015. pomenuti Berilovac makar po nekim papirima. Nažalost, Berilovac ćemo pominjati samo po papirima. Mi smo imali sada sastanak sa ovim novim ljudima iz SETEK-a koji su sada u Beogradu iz Beogradske kancelarije SETEK-a. Pokušali da napravimo nekakav realan plan i da mrnemo s te neke mrtve tačke. Nažalost, tu nisu oni krivi nego naše ministarstvo. Znači, promjena zakona o građevinarstvu, propisi koji regulišu čitav ovu temu su krajem prošle godine menjani i sada postoji nesporazum između dva ministarstva ili tri ko šta treba da uradi, mi jednostavno ne možemo da dobijemo papire i da krenemo da radimo. Verovatno će i oni preko nekih svojih institucija, govorim za SETEK, intervenisati da ovo razrešimo i realno je da u 2016. godini prevršimo svu papirologiju, da se uradi projekat, a radovi što se tiče Berilovca tek u 2017. godini. Samo podsjetimo šta će se sve raditi tamo i koliko košta.
Znači, predviđeno je nekde oko 1.200.000 evra za projekat rekonstrukcije trpne stanice Berilovac. To podrazumeva potpuno nove filtre, nove pumpe, automatiku, izgradnju rezervoara za ispiranje tih filtra. Znači, jedan malo veći projekat, praktično jedna mini fabrika vode, u ovom slučaju pitke vode. To je onaj problem zamućenja na izvorištu Krupac koji imamo, kada već govorimo o vodosnabdevanju, i praktično smo zbog ovog projekta, zbog tog problema, najviše ušli u čitav program KFM. Znam da vas u 2016. godini čekaju veliki poslovi, o tome ćemo pričati, ali pre nego uđemo u narednu godinu, sela. Što se tiče sela, mi smo jedno možda malo sporijom dinamikom preuzimali jedno po jedno selo, došli do cifre od 17, ponor će biti, nadam se, u januaru 18. I to čini možda i preko 90% stanovništva Pirotske opštine. Saradnja sa selima je dobra, naravno tu su i neki ugovori i profesionalni odnos koji podrazumeva da mi moramo da imamo potpuno isti pristup u selima kao i u gradu. Svaki kvar mora brzo i efikasno nas otkloni, ali kada smo preuzimali sela, svima smo rekli da ne možemo u jednoj godini da saniramo sve probleme koje oni imaju. Znači, u svakom selu, kao što vidite, i u 2015. godini smo imali neka možda 3 miliona na raspolaganju za sela. Opet smo tu isto smo predvideli za 2016. godinu. Znači, u svakom selu moramo da uradimo, da li je to intervencija na rezervoarima, da li je to možda zamena vodovodne mreže, kao što smo imali to u selu Izvor, evo, saniranje njihov rezervoar, zamenjenje deo mreže, prošle godine smo skoro 1000 metara u Jovanovcu zamenili mrežu, znači planiramo da to radimo i sledeće godine, poče možda i od sela Gnjilan pa nadalje. U Bari Čifliku smo radili u 2015. godini. Znači, mnogo sela su imala taj tretman, kažem, ovaj, što se tiče investicija, isto kao i grad. Taj odnos prema selima ćemo zadržati. Želeli smo da svi potrošači imaju potpuno jednak tretman. I što se tiče saradnje s mjestnim zajednicama, mislim da je ono veoma, veoma korektno. Gospodine Nikoliću, s obzirom da sam u toku sa događajima, pretpostavljam da će 2016. godina možda biti i istorijski važno za razvoj ove kuće ukoliko se planovi budu ostvarili. Pomenuli ste Berilovac, imamo monitoring, što će biti jako bitno, i ovo o čemu je Vladan Vasić govorio juče, s obzirom da je tražena lokacija i da je uspelo, neko se nađe, pomenuo 3 hektara, ispravite me ako nije tako, radi se o fabrici za prečišćavanje vode. I time je Vladan Vasić rekao da će Pirot zaokružiti kompletno sve ono što je značajno kada su komunalije u pitanju. 2016. Neka vam je Bog u pomoć. Dali ste dobar uvod. Kad smo govorili o ovim projektima, znači projekat monitoringa je praktično započet pre 15 dana. Znači, već se tamo odvije određene aktivnosti, ali gro poslova je predviđen za 2016. godinu. Pa u svemu ste vi započeli. Čak se sećam kada je u pitanju ovo za prečišćavanje vode, da ste već imali jedan sastanak gde ste ušli u neki izbor, bili uži, tako da sve ovo o čemu sam ja pomenuo, vi ste već otvorili priču. Izvolite. Upravo tako, nešto ide brže, nešto sporije, a ja bih se samo kratko zadržao, znači 2016. godina, a krenuo bih upravo od monitoringa. Predviđena je cifra od 31 milion, to je najveća suma, znači za sledeću godinu i najkrupnija investicija. Rok završetka je 6 meseci, znači negde tamo do juna meseca bi trebalo sve da bude završeno. Mnoge naravno interesuje šta je to monitoring ili skada, kako piše tamo u svemu ovome. Monitoring podrazumeva prikupljanje podataka, praćenje i kontrola čitavog vodovodnog sistema, odnosno imamo i deo kanalizacije. Ono što je veoma bitno, kao što smo već rekli, 17-18 sela imamo u sistemu, znači mi sada nemamo informacije kako tamo rade pumpe, da li se koriše, osim ako naš majstor tamo ne ode pa lično to proveri. To iziskuje i troškove i vremena i nemamo pravovremenu informaciju. Znači, sa ovim sistemom ćemo na jednom mestu imati i moći na jednom displeju da pratimo sve ono što se dešava u selima u trpnoj stanici. Da li pumpe rade ili ne, da li se koriše i kako je korisanje, da li je voda zamućena ili nije. Znači, sve podatke ćemo za sva ova sela imati na jednom mestu i... To će biti fizički tu negde... To će biti fizički smešteno na Berilovcu, a svi ćemo mi, naravno, koji smo u ovom poslu dobijati i na našim mobilnim telefonima sve te podatke. Znači, sve ono što iskače iz njega. Vi znate, ja uvek pitan, kad bi trebalo krenu radovi? Radovi su već krenuli.
ja o tome nisam mnogo govorio zato što je kraj godine, pa evo tih 15 dana, znači nisam ni pominjao, zato što je praktično sve ovo predviđeno za 2016. godinu. Znači da se vratim, šta znači taj monitoring za grad? Napravit ćemo sektore, znači da li će biti 6 ili 10 sektora u gradu i onda ćemo moći da pratimo opet protok i pritisak u svakom delu grada. Na osnovu toga ćemo, gubitke. Da, upravo tako, znaćemo gde su nam gubici i moći ćemo da smanjimo gubitke, da pravovremeno reagujemo. Ovo je nešto što je, mogu da kažem, više matematika, kada je tehnika u pitanju, to imaju samo veći gradovi u Srbiji, evo imaće i Pirot. I kao što ste rekli, ako gledamo jednu tehničku upravljenost, ovo će biti jedan viši nivo organizacije javnog preduzeća vodovod i kanalizacije. Kad će Berilovac biti? Hoće li 2016. biti u znaku Berilovca? 2016. već smo pomenuli, samo ćemo završiti papirologiju. Nije realno da očekujemo, znači, da znajući naravno kakvi su naše ministarstva kada je u pitanju papirologije, nije realno da to očekujemo. Bićemo srećni ako 2017. sve ovo završimo.